Dobroveče, dobrodošli u emisiju Šopi Kolađurke. Veoma teška, veoma trenucima, da kakva je to kancelarski ranika, samo života tog razna. Mazde, malo nje uši, idemo na... Samo da te mi analizi. Ama šta to šta se u figuru? A pa kad tako? Hajde mi kako se sam sača, a dobro da ti. Eti crti, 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 samo da te idem. Ne vidi kako da uđem uđem. Evo je postane figuru. Pa ja to figuru. Hajde, zagram se. Ica, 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 samo da te idem. Crti, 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 samo da te idem. Šteta što se... Pa šteta, bodiga. Bodiga da jedan... Hajde, vidimo kako. Evo smo kući. Ali pre toga. Evo da ide prstom. Evo da. Evo prstom ti dam 10 dinara po šetnju. Da. Evo vidiš da kako to oblačenje. Da to šljokice, kljekice, tako da sitnice sad. Hajde zaigramo ga si. Zaigramo, hajde. Ica, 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 samo da ta idali, ceci, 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 samo da ta idali figur. Kako je to figur potas? Pa šta ta to tamo tu poplačanje? Razmislite šta se to čini. Razmislite šta se figure u tom radnom mestu za svojim vladima. Znali za se. Bar tako ono. Više života. Do narede. Reklame. Ica, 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 samo da te idalice, moram, moram da se trudim, ne mi dobi. Šta vidiš da se bar govori? Ugao se to lepo. Da tu sakrio se tebe. E, vidi kako se zari, brad. Maja je to. Zos, Bože, traka. Utakle, unuče, vidiju. Moje ekologije. Eto, toliko u Šopi Kolađurke za večeras. Vidimo se sledeće nedelje. Doviđenje, prijetno večer.